Dame i gospodo, bivši poslanici, budući poslanici, ministri, poštovana mandatarko Brnabić. Iz poznatih razloga, vi znate stav Jedinstvene Srbije, da mi ne možemo da glasamo za vas da vi budete premijer Republike Srbije, ali nemamo ništa lično protiv vas. Mi smo ovu državu od 2008. godine gradili, Ivica Dačić i ja. To zna cela Srbija, da zahvaljujući nama napravljena je proevropska vlada, da je to tada bilo veoma teško promeniti politiku iz 90. godina i nismo pogrešili, doneli smo pragmatični zaključak. Jedinstvena Srbija podržala Aleksandra Vučića za predsednika Republike Srbije. Od 10 mitinga ja sam govorio na 4 mitinga. I naravno, pobedili smo ubedljivo ostale protiv kandidate, zato što Aleksandar Vučić kao predsednik vlade i kao predsednik najveće političke partije u Srbiji mnogo toga dobrog je uradio za Srbiju. Ja ću samo da kroz nekoliko rečenica da kažem zašto mi nećemo da glasamo za mandatarku, a zašto moramo da vodimo računa o političkoj stabilnosti u Srbiji, o kontinuitetu zakona, jer Srbija nikada nije bila popularnija u međunarodnim odnosima nego što je sada. Kada sam bio na inauguraciji predsednika Aleksandra Vučića, mogu da vam kažem da nisam očekivao da će toliko predstavnika država, preko 50 predstavnika država iz celog sveta, došli su na inauguraciju Aleksandra Vučića. I to je bilo impresivno. Ja sam bio i na inauguraciji Donalda Trumpa i na osnovu broja stanovnika koliko ima Amerika i broja stanovnika koliko ima Srbija, više uglednih ljudi je bilo na inauguraciji Aleksandra Vučića nego na inauguraciji Donalda Trumpa. Ali, odmah drugog dana nakon toga su hteli neki da zloupotrebe LGBT populacija i održali miting. Pa prošlo je nekoliko dana, pa miting u Nišu. Ja nemam ništa protiv tih ljudi, ali sve što želite da radite, radite u četiri zida, a ne da ono što je inauguracija, mislili su da će sada svi da se bave gej paradom i da svi mediji će da pišu o tome. Ne znam koliko me novinara zvalo, uopšte nisam hteo da komentarišem, jer me to više ne interesuje. Šta sam imao o tome, ja sam rekao. Moji poslanici, njih petoro i ja, nas je sastavila porodica i program i mi smo tako napravili partiju koja se zove Jedinstvena Srbija. Ovo ne radimo iz političkih razloga i zbog političkih poena. Ovo je naš život. Tako smo se rodili, naše ubeđenje je takvo, ne ponižavamo druge, ne potcenjujemo druge, poštujemo sve ministre i kao i do sada, za sve ono što je dobro za Srbiju, naša partija će glasati. Znate šta, u Srbiji ne bi postojalo toliko partija kada bi svi isto mislili i da budemo svi u jednoj partiji. Ivica Dačić i ja smo nekoliko puta glasali on protiv nekih zakona dok smo bili u vladi sa DS-om, a ja glasao za i obrnuto. Isto tako moram da kažem da naši odnosi koalicioni sa SPS-om su na veoma visokom nivou. I Jedinstvena Srbija u narednom periodu će se baviti kako da pomogne ministrima, a mogu da vam kažem da imamo veliko iskustvo i da naš rezultat je vidljiv i poznat. I drago mi je što su ministri koji su predloženi ljudi sa biografijom, koji imaju svoj rezultat, i Popović, koji je napravio veliku firmu u Rusiji, koji ništa ne radi u Srbiji, i ostali, čak i Branko Ružić. Kada je u pitanju Vulin, ja mislim da mu ta funkcija liči priliči. I da on nekoliko puta je nešto rekao što su svi ćutali i siguran sam da to što je on govorio nije mu rekao
predsednik vlade, ali dokle to mi Srbi da ćutimo? Vi znate da sam ja rekao, patriotizam se ne sipa u traktor, ali ne možemo pognute glave da čekamo da odemo u Evropsku uniju, moramo da držimo ono što je dostojanstvo srpskog pravoslavnog naroda, ono što je tradicija Srbije, a ne kako nam neki drugi naređuju. Kada je u pitanju vojska Republike Srbije, bitno je da mi budemo vojno neutralni i da ne idemo tamo gde gine narod, jer Srbi znaju šta znači agresija i NATO agresija i sve ono što smo doživjeli 99. godine. Moram i da pohvalim ministra zdravlja, ministra finansija, ministra unutrašnjih poslova. Znate šta, 2003. godine policija je tukla radnike iz Kragujevca koji su izašli na ulice da se bore za radnička prava. Ja sam tada bio na čelu kolone tih radnika i rekao sam policiji prvo mene da tučete pa onda ove radnike iza. Mnogo štrajkova je bilo u Srbiji. Nisam video da je jedan policajac odgurno nekog štrajkača ili udario. I bezbednost je na visokom nivou. To što se dešavaju ubistva, pa to ne može da spreči niko. Ne može da spreči niko, to su obračuni u kriminalnoj nekoj grupaciji i ima tu još, mogu da kažem, i ovaj ministar poljoprivrede nije loš ministar, a posebno ću da pohvalim ministarku Zoranu. Šta je ona istrpela posle Aleksandra Vučića i koje napade, svaka joj čast kao dami. Za mene Ana Brnabić je dama, nikada neću ni jednu ružnu reč reći. I to je moje pravo da mislim drugačije od nekog ko kaže ovo je dobro, ja mislim i moji drugovi prijatelji iz Jedinstvene Srbije da je to drugačije. Dame i gospodo, ja sam 94. godine formirao fond treće dete i svaka porodica u Jagodini koja je dobila treće dete dobijala je pomoć u novcu, u hrani, u garderobi. Čak sam i uzeo da izdržavam jedno 11. dete u porodici. Obično tada porodica dobila 10. dete, porodica Milenković iz Donjeg Račnika kod Jagodine, a imaju samo dve sobe. Ja kažem, čekajte bre, kako vi pravite decu od dve sobe? Pa kaže, nama treba galama, buka. I ja kažem, ako se rodi 11. ja ću da ga izdržavam do punoletnosti. Nije prošlo 4 meseca, došao taj bračni par da mi saopšti i evo koliko godina od tada ja izdržavam to dete i pomažem toj porodici. I to nije demagogija. Napravio sam i crkvu u Končarevu koja se zove Sveti Jovan. Da u crkvu odlazi da se venča muškarac i žena, da bračni par, majka i otac krste dete i da sečemo kolač kad naslavimo krsne slave. To je naša svetinja. I to nikada niko ne može da nam oduzme. Zašto ćemo mi iz Jedinstvene Srbije podržati dalje Aleksandra Vučića? On je nekoliko poteza napravio, Sartid u Smederevu se vratio, ne da je stao na noge, nego ta fabrika ponovo radi, ljudi primaju plate, evo sada Kinezi sa Borom razgovaraju da kupe i RTB Bor, da pomognu i tom rudniku. I veliki broj investitora došao u Srbiju zahvaljujući Aleksandru Vučiću. Moram da kažem da Ivica Dačić kao ministar inostranih poslova ima velike zasluge. I da u tom pravcu mi iz Jedinstvene Srbije ćemo se ponašati u narednom periodu. Ne možemo da glasamo za izbor dame Ane Brnabić za premijera, ali pošto se u paketu glasa i za ministre, izvinjavamo se ministrima, protiv Ane nemamo ništa, lično, ali mora da se poštoje stav, to je demokratija, jedne partije i ono što se zove život za nas iz Jedinstvene Srbije. Ništa nikog nismo uvredili, da vam kažem, sve vas poštojemo i cenimo, svako ima pravo da radi šta god hoće. Nije to diskriminacija. U Srbiji, ja vam garantujem, sada ima 3 miliona građana koji bi volili da budu predsednik vlade. Ali predsednik vlade nije funkcija prvi među jednakima. Kad to kažem, ne želim da
mislite nešto o mojoj drugarici Maji. Maja, moja drugarica, je postavila svoje ime i prezime i izašla na izbore. Na lokalne izbore izašla u Novom Sadu i pobedila. I pobedila. I nemam ništa protiv jedne dame i one koji su drugačije seksualne orijentacije, ali za jednu ovakvu funkciju smatram da mora da postoji jedna određena biografija. Ako sam nekog uvredio, nadam se da nisam, neka mi oprosti. Ovo je pitanje koje za nas nije moglo da se promeni. I da vam kažem, niko nije vršio pritisak na mene, ni na moje poslanike. Niti me ubeđivao predsednik vlade, jedno me je zvao da me pita da li je to moj stav. Kada smo bili kod njega, kada su bile konsultacije, pitao me šta ako bude dama Ana Brnabić, ja sam rekao mi smo protiv toga. Pitao sam ga šta da kažem novinarima, rekao je, kaže isto to što si meni rekao. I hvala mu na tome. I ovim želim da demantujem kad neko kaže, e, u Srbiji ne sme niko ništa da radi, plaši se od Vučića. Nije tačno. Hvala vam, dami i gospodom. Hvala.